sinoć je na imanju u Šimanovcima održano još jedno izbacivanje. Kako to obično biva, bilo je jako napeto sve do samog kraja. Voditelj Darko Danasijević završio je sa intervjuima sa zadrugarima u Šiša baru, te se uputio ka izolaciju kako bi zajedno sa nominovanim učesnicima Manuelom Marušićem, Urošem Stanićem i Anđelom Šparavalom krenuo ka dvorištu, ne bili odigrali izazov koji im je spremio veliki šef. Kada su stigli do dela predviđenog za igricu, veliki šef im je zadatak zadao. Svako ima svoju boju loptice, u istom trenutku uzimate lopticu, stavljate na pod, duvate lopticu i gurate do kraja. Ko ima najviše loptica, duplirat ćemo glasove. Darko je saopštio za drugarima rezultate glasova publike. 90% glasova ima Uroš Stanić, 9% ima Anđela Šparavalo i 1% ima Manuel Marušić koji večeras napušta elitu, rekao je Darko.